I dobrodošli opet u moj novi video. Ja večeras, kao što vidite, spremam se za izlazak i hoću da vam pokažem kako šminkam sebe za večernje varijante. Tako da ostanite uz mene do kraja i ja ću vam pokazati korak po korak kako sebe našminkati pa da izgledate svež, lepo. I sada idemo na pripremu lica. Pošto krećemo od lica, ja ću koristiti moj omiljeni serum Habalab. Sada idemo na hidrataciju kože. I da bi dobila tu lepoću, svežinu i podlogu za puder. Imam nešto ovde, ne znam zašto se ovo desilo. Lice, hidrataciju, prelazimo na puder. Evo, za moje lice ću koristiti ova dva, to jest mešat ću ih. Jedan je slabiji, jedan je jači. Malo ću palinu da dodam. Ovo je malo jači. E sada prelazimo na korektor, koristim Maybelline Fit Me, mislim 1:20, on nije puno jak. Njega, otakujemo Beauty Blender. Kada smo završili sa ovim korektorom, prešli smo na matiranje, zato ću koristiti Kat Von D paletu. Ovo je pravila nijanser. Sada kada završim sa svetlim konturama, prelazim na tape i koristit ću ovu svetlu. Idemo ovaj deo ovako, da bismo podigli jagodice. Ili ti osvežali lice, koristit ću makovo, a to je Varm Soul. Idemo na nanošenje. Vidite koja je razlika. I spajate ga sa bronzerom. Sada prelazimo na highlight. Da ću koristiti isto ovo. Mislim da je soft. Izbrisala mi se nevim. Malo na usne. Nosić. I lice je gotovo. Sada prelazimo na... Kao što vidite, moje su jako prirodne guste. Ja ću samo dodati ovaj tako mi fali. Sada prelazimo na podlogu Kryoline FS 38.
stavljamo na kake. Za oči ću koristiti paletu Kat Von D, jedna od omiljenih, i stavljat ću soda. Prvo radim orbitalu da bi dobila dubinu. Kada smo završili orbitalu, prelazimo na nijansu tamiju i stavljamo u deo čoška. Sada kada smo odradili češkiće, prelazimo na tamnu crvenu ili ti bordo koja goda i idemo u sredini. Utakvamo i spajamo sa brown nijansom. Kada smo sve to izblendali, sada prelazimo na, vraćamo se na korektor i ovaj prednji deo hoćemo da posvetljamo. Prelazimo na svetlju sinku. Stavit ću neku vanilu. Nijansa. I spajamo sa crvenom. Posle ćemo da ponovimo ovaj prelaz da se ne bi video. Vraćamo se na crveno i blendamo ovaj deo. Sada se vraćamo na crveno i stavljamo ovog. Da se stopi i da nema prelaza. Što smo završili sa očima, sada prelazim na aligner. Aligner stavljam samo, pošto ja nemam neko oko za aligner, njega stavljam samo u trepavicu. Zato što kad bih otvorila, kad bih stavila aligner, bila bi sva crna. Tako da ja bukvalno sa alignerom samo popunjam oko. I sada, pošto hoću mrvicu samo ćoška isto izvučem, idem iz donjeg dela, iz donjeg oka i idem samo mrvicu naprijed. Vidite? I vraćam ovaj deo na ono deo. Evo, kada smo završili aligner, ovaj deo dole ću posto da nastavim, stavljam na maskaru zbog trepavice. Izvučem iz korena. Obavezno gledamo do dole da se ne bi umazali. A ako se umažete, imate rješenje za to. Tako što sačekate da se osuši i onda uzmite kao češić za obave i samo malo iščerpite. I to je to.
ugostit ću moje omiljene Arder treperice, Demi. Oni su mi nekako baš najprirodnije, tako da njih uvek koristim. I evo ga. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Prvo sam nanala lepak na ruku. Posle toga sam uzela od četkice brškicu i namazala. Lepim sredinu, pa pincetom razvučem. I evo, baš izgleda dosta veće. Ajmo drugo. Onda prstima spojite i slobodno i jačinom pritisnite na gore. I tako. I sada ih spajam iz korena na gore, ali ne važem ćoškove od trepavice. Samo gore. Možemo slobodno da spustimo malo dole, niže. Možete da idete dok li vi kod hoćete. Drugo oko. Sada prelazim na tamno brano. I idem u strep. Vidite koliko je sada veće oko u odnosu na ova. Kada smo završili tamno brown, prelazimo na crno. Idemo skroz u strepu, isto kao brown, samo još više. Sada još tanje. Izgubi oštrenje. Sada radimo eyeliner u odinu liniju. Definitivno moj omiljeni look. I kako završili to, stavljamo maskaru na video trepicu. E, pošto smo završili oči, ja prelazim na Vajko Molo, kone 72 nijansa i stavljam jajce. Ovo neka kapućino, mislim da može da bude i druga varijanta Rimmelova kapućina, ne znam sa tačan broj, ali ovo je meni savršena, jako lepo piše. Puno malo prislonite, ona je već ostala na osnovu. I naravno, moji omiljeni sjajevi, to su Coco Beauty,
ili ti Rocco Beauty, kako su sad promijenili naziv. U nijansi Nudi Mudi. Njega nanose i spaja sa ovako. Toliko su lepe usne od ovog sjaja. Dugotrajni su. I ovako. Čak mogu da se matiraju. Ko neće sjaj. A pošto sam ja radila sve mat, pa se mi ostavit ćemo usne da sjaju. I, dragi moji, kao što sam rekla na početku videa, ja sam svoj deo posla odradila, a sada je na vama da komentarišete, da lajkujete, da šerujete i da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal. A usput možete da pogledate i moje prethodne videe. Ja oduh za svoj izlazak, a mi se vidimo u sljedećem videu. Živjeli!